Bori oči ili... Kaže, kako je bilo kad je probuto patnu se potkali? Crno-bjelo. Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, tema današnje sednice vlade u Senci bila je afera prisluškivanje. Tim povodom prvo će se obratiti gospodin Dragan Šutanovac kao ministar unutrašnjih poslova vlade u Senci. Potom ću se obratiti ja sa dokazima i dokumentima koji pokazuju, govore o pokušaju zataškavanja ove afere od strane režima Aleksandra Vučića. Dajem reč prvo gospodinu Šutanovcu. Dojte. Više nego jasno da u posljednje tri godine Republika Srbija postaje država u kojoj režim zloupotrebljava prisilni aparat protiv svojih protivnika. Uvešću vas samo malo u istoriju događaja od pre svega 2013. godine kada predsjednik Republike gospodin Nikolić saopštava javnosti da neko njega nezakonito i tajno sluša. Do momenta kada ombudsman Saša Janković početkom ove godine u javnosti iznosi podatak da tajne službe slušaju sindikate, sudije i prate aktivnosti opozicionih stranaka, konkretno u tom slučaju Srpske radikalne stranke. Podsećam da je na odboru za kontrolu službi bezbednosti prezentovan dokument u kome se vidi da Vojno-bezbednostna agencija prati aktivnosti Srpske radikalne stranke, a kasnije smo na odboru za kontrolu službi bezbednosti utvrdili da je taj dokument autentičan i ne znamo dalje šta se dešavalo sa tim slučajem nezakonitih aktivnosti Vojno-bezbednostne agencije. Takođe, podsećam da je prilikom svakog mitinga koje organizuje Demokratska stranka ili većeg skupa, policija dolazila u naše prostorije neovlašćeno i zahtevala da im se dostave imena, broj ljudi i ko sve prisustvuje našim mitinzima. Poslednji put se to desilo pred miting protiv Beograda na vodi, što smo konačno mogli da i u videozapisu dokumentujemo. Ono što je tragikomično je da je samo 3 sata nakon objavljivanja transkripta razgovora predsjednika Pajtića sa gospođom Lidijom Udovički reagovao ministar unutrašnjih poslova i rekao nam da to nije tačan transkript i rekao nam da je upravo on gledao pun kofer transkripta razgovora Aleksandra Vučića koga je neko tajno prisluškivao. U isto vreme direktor BIA je rekao da BIA od 2003. godine nema mogućnost tajnog slušanja koje se ne dokumentuje, što znači da je to tajno slušanje koje je imao priliku da čita u transkriptima ministra unutrašnjih poslova nastalo u policiji, te ga pozivamo da javno obelodani te transkripte i da na odgovornost pozove rukovodioce ministarstva unutrašnjih poslova, uključujući i tadašnjeg ministra gospodina Ivicu Dačića. Zbog svega iznetog i zbog afere koja potresa ne samo Srbiju, već i region, afere za koju mislimo da je dobila utemeljenje i u Američkom kongresu, gde su 5 kongresmena praktično posredno napisali pismo potpredsedniku Bajdenu u koje stoje navodi iz razgovora Bojana Pajtića sa gospođom Udovički, kažem posredno jer se radi o istom poslu, Demokratska stranka će u parlamentu Srbije zatražiti anketni odbor radi utvrđivanja konačno istine i izlaska te istine na videlo javnosti. Podsećam, Demokratska stranka je pre 5 meseci zatražila osnivanje anketnog odbora i u slučaju pada helikoptera i tragedije i žrtve od 7 života. Nažalost, većina u Skupštini očigledno ne želi da
istina izađe na javnost na način na koji je to predviđeno našim zakonima, čak i Ustavom. O konkretnim stvarima vezano za ovaj transkript za koji smo čuli da nije istinit, koji je negde očigledno iz diplomatskih razloga demantovan, negde vidjet ćete vrlo površno i potpuno neistinito, daću reč predsedniku stranke i predsedniku vlade Vojvodine koji će vam prikazati dokumenta koji nesporno potvrđuju da izjave pojedinih ljudi iz vlasti i svakako iz kompanije u kojoj radila Lidija Udovički nisu istinite, odnosno da su date verovatno pod pritiskom režima od onih ljudi koji danas u Srbiji očigledno imaju mogućnost da osporavaju mogućnost stranih investicija na način na koji se to pominje i u samom transkriptu, ali i na način na koji se pominje i u pismu kongresmena po predsedniku Bajdenu. Zahvaljujem. Zahvaljujem se gospodinu Šutanovcu. Poštovane dame i gospodo, danas nećemo govoriti mnogo ni o kvalifikacijama, nećemo obraćati pažnju ni na uvrede koje su nam bile upućene, nećemo se baviti ni besmislenim optužbama o nekakvim atentatima i zavarama, nego ćemo se samo pozivati na dokumente, na pisane dokaze, dokumente EMS-a, dokumente Ministarstva energetike, dokumente Ministarstva financija, dokumente pokrajinskih institucija, dokumente kompanije Continental Vince. Sve te dokumente imat ćete priliku da dobijete po završetku ove konferencije za štampu. A prvi, veoma važan dokument, je posledica izjave kompanije Continental Wind, koja je očigledno bila primorana da takvu izjavu da, da gospođa Lidija Udovički nije bila, citiram, u vreme kada je privatni razgovor vođen pre 1,5 godine, zaposlena u CVP, niti u bilo kojoj povezanoj kompaniji. Ova izjava, ovo saopštenje je apsolutno netačno. Cilj ovog saopštenja bio je da se praktično iskonstruiše teza da smo, vlada gospođa Lidija Udovički i ja, izmislili razgovor ili da nismo bili prisluškivani i da smo sami kreirali takav razgovor. Koliko je netačna teza kompanije CWS da gospođa Lidija Udovički pre godinu i po dana nije bila zaposlena u toj kompaniji i da nije imala veze sa tom kompanijom, govori zvaničan dokument od pre tačno godinu i po dana iz 31. marta 2014. godine. Dakle, saopštenje u kome se govori o tome da Lidija Udovički nema veze s tom kompanijom bilo je 30. septembra, a ovaj dokument je od 31. marta prošle godine, dakle, tačno u dan godinu i po dana, gde se javnom preduzeću Elektromreže Srbije i direktoru Nikoli Petroviću, kumu Aleksandra Vučića, obraća Continental Wind Srbija sa sve pečatom, memorandumom i potpisom Lidije Udovički, country menadžera ove kompanije. Dakle, to je prva i najproblematičnija laž i je ona bacila senku na to da li je prisluškivanja bilo. Druga laž jeste bila posljedica izjava gospodina Petrovića i gospodina Antića. Citirat ću gospodina Antića da ne bude nikakve zabune. Antić je ocenio da EMS nije mogao niti da pomogne niti da odmogne realizaciju investicije u vetropark američke kompanije i da ta priča, kako je rekao, od početka nema smisla. Gospodin Antić nastavlja, kaže, Elektromreža Srbije, EMS i direktor tog preduzeća Nikola Petrović ni na koji način nisu mogli da utiču na realizaciju projekta vetroparka američke kompanije Continental Wind Partners i ta priča je sfabrikovana, izjavio danas Ministarstvo rudarstva i energetike Aleksandar Antić. Slične izjave dao i gospodin Nikola Petrović. Da je ova izjava apsolutno neistinita i apsolutno netačna, govori dopis upravo EMS-a, upravo te kompanije, upućen pokrajinskom sekretarijatu za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine, gde se, citiram, kaže, samo JP Elektromreža Srbija može biti zakonski investitor visokonaponskih dalekovoda, te se ne može izdati lokacijska dozvola za izgradnju. Dakle, EMS zabranjuje pokrajinskom sekretarijatu da da dozvolu kompaniji Continental Wind Partners. Toliko o apsolutnoj neistini da EMS niti je vršio pritisak, niti je na bilo koji način mogao da ospori izgradnju vetroparka. I ovaj dokument, zvanični dokument EMS-a,
dobit ćete po završetku ove konferencije za štampu. Na tragu izjave gospodina Antića i gospodin Petrović je govorio o tome da će tužiti ili sebe ili gospođu Udovički. Odbijaju se svaki navodi, svi navodi o pritisima koji su na ovu kompaniju vršeni. Da je i tekako bilo pritisaka, o tome govore i mailovi koji govore o pritisku EMS-a, koji govore o tome, citiram, ovo je mail Continental Wind Srbije, da EMS pokušava da sprovede reket, a sekretarijat se plaši da ih otkači da primeni zakon. I citiram izvode iz protestnog pisma američke kompanije, Continental Wind Partners, koja je službeno upućena u EMS-u, dakle radi se o još jednom zvaničnom službenom dokumentu Continental Wind Srbija iz marta meseca prošle godine, gde se, citiram, između ostalog kaže, upućuje se gospođi Aleksandri Neuparac, zameniku generalnog direktora, citiram, potpuno neverovatno, van svake zakonom određene nadležnosti JPMS, da na svoju ruku, bez izjašnjavanja nadležnih ministarstava i vlade, interpretira zakon i vršeći pritisak, i to sa pozicije jednog uticajnog javnog preduzeća sa moćnom političkom pozadinom, koje su svi svesni, uputi dopis pokrajinskom sekretarijatu u kojem zabranjuje da se omogući investitoru ostvarenje potpuno jasnog zakonskog prava, koje su drugi investitori u istoj situaciji već realizovali, primer Fiat i primer Vetropark Kladovo. Ovo pismo, koje je PMS bez ikakvog zakonskog osnova uputilo pokrajinskom sekretarijatu, zaustavilo naš projekat, te smo prinuđeni da reagujemo u odbrani naših zakonskih prava, a svim zainteresovanim stranama koje su sada u procesu upoznavanja sa novonastalom situacijom, ambasade Nemačke i Sjedinjenih Američkih Država, IBRD, Svetska banka, Energetska zajednica itd., daje neosnovano loš utisak o tome da Srbija nije dostigla nivo neophodne demonopolizacije i vladavine prava, da bi međunarodne banke i investitori iz zapadne hemisfere, koji zaista drže do principa transparentnosti i pravne države, ulagali u ovoj zemlji. Toliko o tezama da nije bilo pritisaka i da EMS nije usporavao i osporavao izgradnju vetroparka. Međutim, jedna od važnih izjava koje smo takođe čuli odnosila se na podnošenje krivične prijave protiv gospođe Udovički, gde se tvrdi da niko nije tražio mito za realizaciju vetroparka. Mi možemo da verujemo na reč gospodinu Nikoli Petroviću da nije bilo uslovljavanja kompanije Continental Wind Partners i da ni na koji način nisu bili ucenjivani od strane javnog preduzeća EMS i kuma Aleksandra Vučića, gospodina Nikole Petrovića. Ali je gospodin Petrović dužan da javnosti objasni zbog čega je odbio da da saglasnost, ako je Ministarstvo građevinarstva i urbanizma 21.3.2014. istaklo da su energetski objekti koji su predmet vašeg zahteva za mišljenje se grade u skladu sa odredbama Zakona o planiranju i izgradnji, a po prethodno pribavljenoj energetskoj dozvoli koja se izdaje u skladu sa Zakonom o energetici, dakle, ako Ministarstvo energetike, Ministarstvo građevinarstva i urbanizma kaže da ne postoji razlog da predmet lokacijske dozvole pored energetskog objekta ne bude izgradnja TSE i dalekovoda. Dakle, imamo izjavu i zvanične dokumente dva ministarstva, Ministarstvo još jednog građevinarstva i urbanizma od 21. marta 2014. godine i Ministarstvo finansija koje takođe daje saglasnost za nastavak projekta, pri čemu samo EMS takvu saglasnost ne daje. Da li je bilo reketiranje ili nije, zbog čega se dogodila situacija da ministarstva koja su hijerarhijski mnogo iznad javnog preduzeća daju saglasnost, a da javno preduzeće koje je hijerarhijski mnogo niže, ali na čime čelo kum Aleksandra Vučića ne daje saglasnost, to je pitanje za gospodina Petrovića. U skladu sa ovim navešću vam i izvode iz razgovora koji je vođen u Ministarstvu planiranja i izgradnje u Beogradu. Ovo je izvod iz maila Continental Wind Partnersa koji je upućen pokrajinskim institucijama i u kome se navodi sledeće.
Nastala je paraliza i mi nismo jedini pogođeni investitori, plus opštine plaćaju ogroman ceh ako se investitorima kao što smo mi iz nekakvog straha nadležnih pokrajinskih organa i tehničkih lica da primene zakon usred privatnim pisama jednog javnog preduzeća kao što je EMS. Bili smo sa Sanjom Čipić pre 10 dana svi zajedno na sastanku kod nadležnog za ovu temu državnog sekretara gospodina Milana Miljevića u Ministarstvu planiranja i izgradnje u Beogradu. Pregledao je pažljivo dokumentaciju i gospodin Miljević nam je dao otvorenu svu podršku i rekao da ne razume zašto nam ne izdaju dozvolu, jer smo očigledno sve pravne i tehničke uslove ispunili. Gospodin Miljević mi potvrdio da su investitori u istoj situaciji kao i mi izdali dozvole. Dakle, radi se o praksi koja je bila upražnjavana i odjednom samo za kompaniju Continental Wind Partners nije važila, iako su sve institucije potvrdile da je investicija u skladu sa zakonom i da je nečuveno šta EMS pokušava da sprovede u zagradi reket na investitore. I da su takve monopolističke stvari neki sektori EMS-a pokušavali i u nove nacrte zakona o energetici i zakona o planiranju i izgradnje da ubace, ali da nisu naišli na razumevanje. Dakle, još jednom ponavljam, govorim vam o dokumentima Ministarstva građevinarstva i urbanizma koja ćete dobiti, ne samo ono uvid, nego ćete dobiti da ih nosite, naravno, kopije tih dokumenta. I radi se o dokumentu Ministarstva energetike koje ćete također dobiti priliku da ponesete sa sobom i da ih proučite. Potpuno je očigledno, dakle, da izjava gospodina Vučića da su američki investitori, konkretno kompanija Continental Wind, reketirali vlast u Srbiji, besmislena. Ona je besmislena od samog početka, ne može strani investitor da reketira državu. Može samo neko iz državnih struktura da reketira investitora. Ali je potpuno na osnovu ovih podataka, na osnovu svega što se dešavalo, od transkripta prisluškivanog razgovora pa do ovih dokumenata, jasno da je proces bio potpuno suprotan i da je najblaže rečeno izuzetno sumnjivo ponašanje kompanije EMS u ovom slučaju. Dakle, ovo su nepobitni dokazi da i te kako bilo razgovor između gospođe Udovički i mene, da i te kako nisu bili izmišljeni ti razgovori. Ovo su dokumenta zvaničnih državnih organa i institucija koji govore o veoma problematičnom ponašanju ove državne kompanije prema američkom investitoru čija namera bila da uloži u Srbiju 280 miliona evra. Postavlja se pitanje koje postavljam i medijima, gde su mnogi danas i prethodnih dana pokušavali da odbrane vlast i napadnu tu zlu opoziciju koja radi protiv vlade Aleksandra Vučića. Da li više verujete svojim očima ili režimu Aleksandra Vučića i gospodina Stefanovića? Da li više verujete zvaničnim dokumentima ili više verujete praznim pričama koje ste čuli od državnih zvaničnika? Još jednom postavljam pitanje, budući da je sada svakom iole razumnom jasno da je prisluškivanja bilo, kome prisluškuje ili kome je prisluškivao pre godinu i po dana i po čijem nalogu. Izvolite. Pa ta afera je trenutno na sudu. Na prvom ročištu ministar Gašić nije našao shodno da se pojavi. Ono što je važno zaključiti, to je da je Odbor za kontrolu službi bezbednosti, da je većina članova iz Srpske napredne stranke nepobitno dokazao da aparat je poručen u vremenu ministra Stankovića, u vremenu državne zajednice Srbije i Crne Gore, i da je aparat korišćen isključivo i jedino u skladu sa zakonom, odnosno da nikada niko taj aparat nije koristio da prisluškuje nekoga nezakonito. Postoji i saopštenje za medije, postoji izveštaj odbora koji je u Skupštini i siguran sam da će to na sudu biti jedan od elementarnih dokaza da je gospodin Gašić iznao neistine i to je samo deo tužbe koju sam ja podneo protiv gospodina Gašića, koji je očigledno svoj posao ne razume na pravi način i često govori neistine. Još samo jedno pitanje za vas, kako komentarišite zapošljavanje u javnom sektoru 9000 ljudi? Ako možete danas da se suzdržite od pitanja vezano za zapošljavanje i tome slično, mislimo da je ova afera iznad svih tema danas i ideja je da govorimo samo o tome.
Hvala. Nisam ja odbio poligraf. A ne, ne, ne. Ja ću ići na poligraf zajedno sa gospodinom Vučićem. Gospodin Vučić da odgovori na pitanje ko prisluškuje opoziciju i da li je bilo prisluškivanje opozicije od strane državnih organa. Možda je bilo i od strane paradržavnih organa, ali gospodin Vučić je dužan da odgovori na poligrafu na to pitanje i ja ću vrlo rado na bilo koje pitanje na poligrafu odgovoriti, ali ne na poligrafu gospodina Stefanovića. Mislim da 5 dana nakon što je ministarstvo unutrašnjih poslova izjavilo da policija nije bila u prostorijama Demokratske stranke, pa su snimci pokazali da je i tekako bila, posle svih neistina koje su izgovorili, stvarno ne očekujete valjda od mene da verujem gospodinu Stefanoviću. On toliko su neistini izgovorili u prethodnim danima da ću početi da sumnjam da je gospodin Stefanović pravi doktor. Da je NASA uz pomoć Nemačke obaveštajne službe i teleoperatera Deutsche Telekoma od 2005. do 2008. testirala akciju prisluškivanja telefonskih razgovora u okviru tajne operacije i Konal i da su proveravani razgovori vođeni iz Slovenije, Hrvatske, Srbije i Bosne i Hercegovine, odnosno da je prisluškivano negde oko 250 ljudi. Da li mislite da je mogao da vas prisluškuje neko s polja i da sad te razgovore, odnosno te transkripte plasira u Srbiji? Ja ću biti, dakle, potpuno precizan. Gospodin Janković, zaštitnik građana, je istakao da se ne može verovati tajnim službama na reč, da ne prisluškuje, budući da je unutar naših tajnih službi, a to nije samo BIA, to nije samo SUP, ima i drugih, to je VBA, to su druge službe, postoje različite strukture koje žele da se pozicioniraju kod vlasti i da one apsolutno nisu pod kontrolom. Istovremeno, tehnički je moguće danas i raznim privatnicima da prisluškuju. Ono u šta sam ja ubeđen je da kao predsednik najveće opozicione stranke jesam pre svega meta ovog režima. Ubeđen sam zbog toga što se taj režim obračunava brutalno na svakom koraku i kako god zna i ume sa nama od toga da se naši ljudi privode, da se upada na naše skupove, da nam upadaju stranačke prostorije, da su cenzurisali medije za opoziciju i zbog toga ja sam u ubeđenju da to čini ovaj režim. Ja to ne mogu, naravno, da garantujem. To ne može da garantuje niko. Ali je ekstremno neozbiljno kada ministar unutrašnjih poslova 3 sata posle moje konferencije za štampu, u kojoj kažem da sam šokiran time što sam svoj privatni razgovor pre godinu i po dana video na nekom sajtu, izađe i kaže da pre godinu i po dana nije bilo prisluškivanja. Kako je on to mogao znati? Posle kakve istrage? Pa posle 30 dana da je izašao, on to nije mogao utvrditi, a ne posle 3 sata i onda me izvređao političkim kvalifikacijama. Dakle, kada predsednik najveće opozicione stranke izađe u javnost sa ovakvom aferom, to je najblaže rečeno osnov za ozbiljnu zabrinutost i rad vlasti. Naša vlast se postupila potpuno nezrelo, a zašto verujem da oni stoji iza prisluškivanja? Zato što količina neistina koje su izgovorili, koje su suprotne zvaničnim dokumentima, me ubeđuje da oni imaju šta da kriju. Zašto bi prikrivali ovu aferu, zašto bi zataškavali ovu aferu ako me je prisluškivao neko drugi? I to je suština. Ako je to činio neko drugi, ako to nije činila neka državna ili paradržavna struktura vezana za režim Aleksandra Vučića, zašto bi oni prikrivali? Zašto bi iznosili sve ove neistine o kojima smo govorili i koje ćete konačno i sami uvideti iz zvaničnih dokumenata koje smo vam priložili? Ja mogu samo da pitam, da li sve ste nam ovo sad objasnili, ali interesuje me samo demanti gospodina Kirbija, koji je rekao da s vama nije razgovarao vezano za ono da, čemu ste pričali da. O Nikoli Petroviću. I druga stvar, gdje biste vi to želili da idete na poligraf, budući da ste rekli koja god, samo ne na poligraf doktora Stefanovića, na koji god hoćete, ali samo priznaćete da ne postoji ni jedan razlog da se veruje doktoru Stefanoviću posle svega što se dešalo u prethodnim danima. A gospodin, gospodin Šutanovac će reći oko diplomata i oko... Pa, svima koji imaju bilo kakvo iskustvo u radu sa diplomatama i diplomatskim poslom je bilo potpuno očekivano da će ambasador Kirbi da demantuje navode razgovora. I nije to za nas ništa novo, međutim, podsjećam, malo pre sam naglasio, podsjećam da detalje ovog razgovora su stigli na sto potpredsedniku Amerike u vidu pisma
5 kongresmena, od čega su trojica iz Republikanske stranke i 2 iz Demokratske stranke. Dakle, mi, ambasador Kirby je demantovao sadržaj razgovora koji je vođen u Beogradu, ali nije demantovao pismo koje je stiglo i koje je sačekalo Aleksandra Vučića u Vašingtonu. A da li je to jasno i glasno u stvari znači da gospodin Kirby je lažan u tom slučaju? Ne mislim da gospodin Kirby laže. Gospodin Kirby se koristi diplomatskom veštinom koju koriste sve diplomate u svetu i to ništa nije novo. Verujte mi, ako malo se družite sa tim ambasadorima, bit će vam to jasno. Dobro, hvala. Molim. Gospodine Pajtić, ja sam samo htjela da vas pitam šta mislite, šta je motiv američkog investitora da demantuje da je Lidija bila tada u to vreme zaposlena kod njih, ponaučito ako izlažete i ove dokaze koje imate. Zbog čega? Jer oni su suštinski na taj način bili zatvorili priču. Da, da. Pa ne, oni su meni se samo strah javlja kao motiv. Znate, u ovoj državi se plaše i strani investitori se plaše vlasti, građani se plaše vlasti, mediji se plaše vlasti, jednostavno strah. Ja ne vidim nikakav drugi rezon, jer je zaprepašćujuće da iznesu neistinu koja je tako lako proveriti, koja je tako proverljiva, dakle, za koje jasno govore zvanični dokumenti, njihovi zvanični dokumenti da nije tačno. Tako da, meni se samo strah čini kao motiv i opet neka vrsta pritiska da mogu da nastave da postoji u ovoj zemlji ako demantuju naše teze. Samo to mi se javlja kao neki racionalan razlog, ali sam zaista iznenađen da izađu sa tezom koja je toliko očigledno netačna. Jer gospođa Udovički ne samo da je slala dopise pre godinu i po dana, gospođa Udovički je predstavljala tu kompaniju na zvaničnim sastancima sa pokrajinskim, sa državnim institucijama, dakle, svi znaju da je ona pre godinu i po dana bila neko koji je bio eksponent te kompanije. Kako se zvala njena formalna pozicija, ne znam. Ovde piše country manager. To u suštini zaista ne mora da interesuje ni vas i mene, potpuno očigledno da ona jeste istupala u ime te kompanije. Hoće li gospođa Udovički da se obrati? Pa to ćete pitati gospođu Udovički, ja to zaista. Vi bili u kontaktu sa njom? Da, ja sam bio u kontaktu sa njom, ali to je zaista pitanje za nju. Ja mislim da ona vezana ugovorom sa kompanijom, da prosto ni o čemu ne može. Kod strane kompanije je to uobičajeno, dakle da ne možete određeni period nakon što ste radili u kompaniji da iznosite ništa o radu te kompanije. To je uobičajena praksa i to da znamo svi. Ja mislim da je to razlog. Dobro, još kratko, možete samo da kažete koja je tačna dokumenta kojih zvaničnih institucija imate? Samo tako. Dakle, dobit ćete sva dokumenta, samo odmah naglašam. Dakle, to su dokumenta EMS-a, javnog preduzeća, to su dokumenta Ministarstva energetike, dokument Ministarstva financija, dokumenti pokrajinskih institucija i dokumenti kompanije Continental Wind Partners. Još jedno pitanje. Se mi je li danas rekao da će do 15. oktobra budući o izborima, kako vi komentarišete sada to s obzirom na aferu, da li ono utiče na vaš rejting i... Pa ja se nadam da na moj rejting ne utiče to što me prisluškuju. Ja želim da na naš rejting utiče to što smo mnogo bolji od ovog režima, a ne to što smo žrtva ovog režima. Gospodine Petić, to je jedno pitanje, ako su vam se već žalio investitor, 280 miliona eura stojica, čega se ranije nije izašlo sa pričom da Petrović i EMS ocenjuju stranog investitora i da imate ta saznanja? Pa kao što znate, sve su institucije to znale, pa nisu ništa preduzele. Kome da se žalim na kuma Aleksandra Vučića? Aleksandru Vučiću, ajte, molim vas. Hvala vam puno, doviđenja, prijatno.